Pomože Bog, braći i sestre, rode srpski pravoslavni. Želao sam par reči oko govora oca Mardarija iz manastira Blagoveštenje na Vidovdanskoj litiji, koji je već pregledalo preko 30.000 ljudi i gde ima bezbroj komentara, pozitivnih i negativnih. Izdvojio bi samo neke komentare koji su mi zapali za oko najviše, a to je da komentari da navodno otac Mardar je skrenuo sa puta i pošao nekim drugim putevima kojim ne bi trebalo, da on treba da se bavi, ne znam, drugim nekim stvarima i da ne može da uzme vazduh u pauzama kao kako govori. Pa vi kad biste govorili samo psovke, ne biste mogli, koliko je on dobrih stvari rekao, morali biste da uzimate vazduh. A on koliko je dobrih stvari rekao u tih 15 minuta, zaista tom istorijskom govoru, to bez Božijeg blagoslova ne bi moglo, bez Božijeg nadahnuća ne bi moglo da se kaže uopšte. Ako se taj govor sluša pažljivo, vidi se da nema ni jedne greške jedine za tih 15 minuta. Govor je iz srca, ja ne znam šta je tu sporno oko tog govora uopšte. To je ono što sam želio da kažem vezano za taj neki moj komentar, moje razmišljenje. A druga stvar vezana za te negativne komentare, primetio sam jedan komentar gde je navodno pozvan i monah Mardar je na odgovornost kod vladike zbog ovog govora. Ja zaista ne mogu da shvatim šta je sporno u ovom govoru. Ako neko ima neki komentar da ostavi, može slobodno ovdje ispod mog ovog videa da ostavi šta je to sporno u ovom govoru i da obrazloži zašto je to sporno. Ja, evo, iskreno bih volio da me neko to obavesti i da me prosvetli, jednostavno da vidim šta je sporno u ovom njegovom govoru.